Ovo je Dragan Raca iz Zrenjanina. On je pravi srpski domaćin, čovek koji radi od jutra do sutra na zemlji i koji spada u red vrhunskih poljoprivrednih proizvođača. On je u rangu najboljih evropskih farmera i dobro će doći razgovor sa njime o stanju useva pšenice i uljane repice i ostalom vezanom za ove biljne vrste. Prvi utisak je da pšenica izgleda odlično, uz to padala je i kiša, pa je razumljivo što je Dragan Raca otvorio priču na ovaj način. Ova kiša što pada, ovo padaju, kod nas kažu novci. Ovo je tačno što pada, svaki dinar redi svaka kap. Bilo je intenzivna suša u januaru i februaru, 7 stepeni je bilo toplije nego dosadašnji prosjek. Uopšte podzemne vlage nadzemne nije bilo. Ima podzemne vlage, pošto su nivoi reka dosta visoki, znači da ima donji deo. Kad smo sejali pšenicu u ovom roku, mi smo upotrebili GO2 i upotrebili smo đubrivo 5.30 da bi znali neke parametre kako da bude. Znači sad se desilo pšenica, intenzivan porast i mi se čudimo odakle. Uradili smo međuvremeno prskanje. U pola decembra smo radili jednu količinu njiva, smo prskali sa Agrooptimom po litru, 1 po hektaru, litru i po 2, da vidimo razlike, šta će biti u intenzivnom porastu, šta će se desiti i koliko se desiti. Toliko je bilo intenzivno to dobro i koliko smo pogodili. Ja uopšte ne znam, kad se vidim pšenica je već malte ne do kolena. Tako da je jako veliki bio uspeh to što smo radili. Sad probamo nešto, uradili smo dugu prehranu sa kanom, to juče i prekjuče, tako da ova kiša, sad će taj kan sada uništi, neće valjati ništa. Ne znam šta će se desiti, ali ćemo vidjeti. Tako da je baš za ovaj period, ovo je početak marta, ona je baš intenzivan porast, kao da je već pola aprila. Znači jednom mesec dana unapred je sasvim mnogo bolje. Znači da je bilo efekta i taj Agrooptimum i GO2 i ovo đubrivo 5.30. Povećali smo količinu sa 250 kg na 300 u donjem đubrivu. I sad ova prehrana u januaru sa Anom i sad sa kanom, mislim da je pogodak 100%. Očekujemo da će to biti izuzetno dobro. Kako je situacija s uljanom repicom? Uljana repica je odlična. Uljana repica je bažena Agrooptimum, eno počela je cvat, počeli su oni široki listovi i ono daje mnogo nagrananje. A u stvari on rod nosi na bočnim granama. Znači to ćemo tek očekati efekt. Mi sejemo malo ređe, tako da ne bude ona jako velika, ali bude jako razvina. I ima tu taj rod koji je ovako očekivan oko 4 tona, 4 tona i 200, 4,300. Ove godine bi očekivali malo bolje rod. Sad ova kiša i ovo je bacano đubrivo, da je mislim urađeno sa Agrooptimom. Naravno da ovaj čovek uvek ide sa punom agrotehnikom, ali tu je još nešto što treba napomenuti. On je korisnik GO2 đubriva, ali i novog folijarnog biostimulatora kojeg su Francuzi prvi u Evropi 2007. uradili i stalno nadograđivali da bude takav kakav jeste. U sebi sadrži 15 mikro i makroelemenata, sadrži i 15% azota i tako dalje. A u pitanju je Agrooptim Zenit. O njegovoj primjeni Dragan Raca kaže. Mi već radimo GO2 3 godine i svi smo vidjeli sa količinom od 200 kg da rod bude u prosjeku od 20 do 30% bolji. A to bi značilo kako je to. Znači njivu kad imate pored kanala, pa prvi 5, 6, 10 jutara bude bolji 20-30%. Budu bolji prinosi. Tako pokazuje GO2. On ima neke mikroelemente i to, da li to fali našoj zemlji, a Agrooptimum je da pomogne i zakazali smo, mi smo radili Agrooptimum u decembru. Pokazalo se da je u prirodi, ako se baci pre, da mnogo ima bolji efekt održavanje biljke i porasta, kad je bačen recimo krajem novembra. Sledeće godine na jesen ćemo probati odmah posle setve, kad nikne da odmah uradimo taj Agrooptimum. Sve ovo što GO2 đubrivo radi u pšenici, radi i u ostalim biljnim vrstama, kao i folijarni biostimulator Agrooptim Zenit. A dobre rezultate daju u voćarskoj i povrtarskoj proizvodnji. Tako da ovo je pozivnica svim distributerima da uz GO2 đubrivo mogu kod Šmek Komerca iz Novog Sada da poruče i već pomenuti folijarni biostimulator Agrooptim Zenit da se nađe u njihovoj ponudi.
Bilo je mnogo pitanja koje smo uputili našem sagovorniku Draganu Raci, a jedno od njih nas je posebno zanimalo. Kako je Raca Dragan krenuo u priču sa GO2 đubrivom? A to je radio gospodin Bora iz Žme Komerca. On nam je predložio, mi smo to već 3 godine radili i ove godine smo radili oko 500 tona GO2 i neke 4-5 hiljada litara agrohlje. Tako da je to pun pogled. Jeste pokajali? Ne. Nema veze koliki je financijski efekt, ali je uradilo svoje 100%. Ne žalite na agrotehnici? Ne. Ne, mi svake godine nešto puno probamo i tu je gospodin Siniša Ilinčić koji nam je stručni konzultant. Mi svaki drugi dan sedimo zajedno i dogovaramo šta da probamo. Da probamo ovo, da probamo ovo, da vidimo šta mi tu dobijamo, to što radimo. Pa onda obično njivu podelimo na pola, na četvrtinu, na osminu, na šestinu, nemam pojma već koliko, onda da probamo da vide, da naši agronomi vide to što rade, da vide šta se dešava. Jer mora poljoprivreda na olovku da se radi? Mora. Imate ulaz i izlaz. I morate, ne možete vi ulagati beskonačno. I morate gledati da to bude ograničeno ulaganje, ali da bude efekta od toga ulaganja. Jer onda kad dobijete veći rod i to, cene su nam uvek male. Koliko da budu cene su uvek, bitno je da bude dobar rod. Kad bude dobar rod, mi ćemo cenom se izboriti, kako ćemo se izboriti, to je tako. Ali bitno je kad ima roda. Kad nema roda, onda je problem. Nije problem kolika je cena, kad nema roda, ne znam šta da prodaš. Da zaključimo, ovog puta specijalni savjetnik u Šmek Komercu Borivoje Jakovljević ostao je bez teksta u pozitivnom smislu sa ovim i onim što je čuo i video. A to je i razumljivo, jer bio je u društvu pravog poljoprivrednog vuka sa banatske zemlje, čoveka čije se ime izgovara sa poštovanjem, jer Dragan Raca bio i ostao i ostaće simbol srpske napredne poljoprivrede.